Pozdrav, student sam pravnog fakulteta i, nažalost, sklon sam kriminalu. Pa sam razradio šemu na internetu preko koje varam ljude za novac. Ironično je što radim suprotno od onoga što će mi biti profesija u budućnosti, iako su pravnici uglavnom mafijaši. Pitanje za Miroljuba, kako da svoje talente iskoristim za nešto pozitivno, jer se zaista želim promeniti. Unapred, hvala. Znaš kako kaže doktor Šulc, treba da prestaneš da radiš loše stvari i treba da počneš da radiš dobre stvari. Znači, prestaneš da radiš te loše stvari, da varaš ljude na internetu, kreneš da se baviš trgovinom na internetu, ako si već stručnjak za internet, možeš da se baviš lepim stvarima preko interneta, možda trguješ, možeš da prodeš znanje. Advokaturu završavam. Imaš ti u advokaturi lepih poslova. Nisu svi poslovi advokaturi krivica. Imaš poslove gde mogu da se radi neke fine stvari.